koji je moment na početku čitanja. Lajkujte, šerujte i subscribe-ujte se na kanal. Pravi sveći. Na sceni toke godine, a mlađi rušete kod... Ima sam jedan mali problemčić i ne možemo da nastavimo. Sve te sile promene, ne leče ti komplekse, ne možeš da pobegneš. Na sceni toke godine, a mlađi rušete kod domine. Sve te sile promene, ne leče ti komplekse, ne možeš da pobegneš. Da gorli žužu, leži u rerni, zovemo ga fiksa jer lupa se po veni. Dečko te ostavio kad si bio mali, vidio da si tartić i da mnogo blajviš. Voliš steroide, šalješ gole slike, mali ti je pimpek, mali ti je kliker, izgoreo na šušuma, pusti ga nek ide. Voliš steroide, šalješ gole slike, mali ti je pimpek, mali ti je kliker, izgoreo na šušuma, pusti ga nek ide. Na sceni toke godine, a mlađi rušete kod domine. Sve te sile promene, ne leče ti komplekse, ne možeš da pobegneš. Na sceni toke godine, a mlađi rušete kod domine. Super moj video, Sve te sile promene, ne leče ti komplekse, ne možeš da pobegneš. To je to. Evo ga Rajke. Pozdrav za Rajketa. Da vidimo. Znači, tekst 10, muzika 10 i tekst isto 10. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I mi se vidimo tada u nekom narednom klipu. Pozdrav se vas i pa!